Društveni dijalog, predstavljanje ciljeva, zakonodavnog okvira i mera Republike Srbije u oblasti populacione politike i politike ravnopravnosti polova bila je tema skupa održanog u Vukovom domu kulture. Tribina je održana u organizaciji Grada Loznice i Fondacije Dajana Paunović sa ciljem da se predstave i približe javnosti nacionalni ciljevi u pomenutim oblastima. Loznica nije slučajno izabrana da bude domaćin jedne ovakve tribine, jer je naš grad među prvima u Srbiji u oblasti ženskog liderstva, prepoznatljiv kao lokalna samouprava u kojoj su žene nosioci velikog broja javnih funkcija, uspešne preduzetnice, a Loznica svakako prednjači na mapi Srbije kada se govori o podsticajnim merama i merama socijalne politike namenjene svim kategorijama građana. Inicijator svih ovih mera je gradonačelnik Loznice Vidoje Petrović, koji je ovom prilikom izrazio zadovoljstvo što je naš grad prepoznat kao primer dobre prakse. Hvala vam, Dajana, što ste upravo i prvi put i sada izabrali Loznicu, jer i meni je ovo jedinstvena prilika da vidim najuspešnije, najodgovornije žene ovoga grada koje sede ovde ispred nas. Od mladih devojaka iz tima za budućnost Loznice, koje su osnovne studije, potom master studije ili magistarske, završile sa ocenom većom od 9, prosečnom ocenom. Gotovo svi oni su na poslediplomskim doktorskim studijama, pa sve do ovih koje sam pobrojao, koji danas ili dugi niz godina vrše najodgovornije funkcije u ovom gradu, veoma, veoma uspešno. Da vam budem apsolutno otvoren do kraja, po mom shvatanju i po mom uverenju, žene su po rođenju heroji, junaci, jer junaci i heroji rađaju junake u svakom vremenu i u svakoj zajednici. Nama je upravo važno da mi sada težište aktivnosti svi zajedno, ovako sabrani, ovako lepo okupljeni, ovako umreženi i preko nevladinog sektora, u saradnji sa organima naše države, celokupna lokalna zajednica, sinergijski delujemo zajedno i postignemo taj sinergijski efekat, dakle, kad je u pitanju popravljanje slike u oblasti demografije. Pred nama su generalno ogromne mogućnosti, jer taj potencijal je u vama, u ljudima, kao najvećoj vrednosti na ovoj planeti. Zato je za nas bilo primarno da obezbedimo ne samo kroz set nekih socijalnih mera, nego i u okviru aktivne politike, aktivnih mera podsticaja nataliteta, rađanja, podrške roditeljstvu. I ono što želim da istaknem večeras, niste se vi, drage Lozničanke, našle tu gde jeste samo zato što ste dame i samo što mi sprovodimo nekakav ključ rodne ravnopravnosti. Vi ste pre svega za te pozicije se izborile vašom vrednošću, vašim znanjem, posvećenošću, rezultatima. To je bila najsnažnija preporuka, bar u onim oblastima i u onim situacijama gde sam kao gradonačelnik ili Lozničanin sa mandatom građana za gradonačelnika mogao da dam svoj glas. I to treba da vam služi na ponos, na čast i da uvek imate to na umu. Vi ste nam pomogle da mi budemo dobar primer i kad je u pitanju sprovođenje svih ovih mera u oblasti rodne ravnopravnosti. Počeo sam, dakle, ulaganje i podrška vama, ulaganje u roditeljstvo,
u mlade ljude ulaganje u znanje kroz stipendije za obrazovanje i kroz srednju školu i posebno na osnovnim i poslediplomskim studijama. I to je nešto što našem gradu polako, ali sigurno počinje da se vraća. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i vlada u 2022. godini su pokrenuli dodatan set mera kada se govori o populacionoj politici, koja je prioritet u ciljevima razvoja Srbije. Osnivačica fondacije Dajana Paunović predstavila je prisutnima praktična iskustva i mogućnosti za delovanje nevladinog sektora u oblasti ravnopravnosti polova i populacione politike danas. Paunovićeva je izrazila i veliku zahvalnost gradonačelniku na gostoprimstvo. Gradonačelniče, moram priznati, ja moram da ustanem. Prvo da vam se zahvalim vama, vama Snežana takođe, na divnoj dobrodošlici. Zaista će me ganuli svi tokom govora našeg gradonačelnika. Verujte mi da su mi na trenutak i oči zasuzile. Hvala vama, drage dame, jer se vidi da to jeste. Predivne ste, preslatke ste. Hvala vam što ste nas dočekale ovako lepo. Hvala vam što vidim da je to od srca. Hvala vam što osjećam da ste deo fondacije. Sad mi je još draže što smo prvi put kada smo fondaciju osnovali, građanima se obratili baš u Loznici i baš zajedno Snežana sa vama. Žao mi je što tada niste bili prisutni, ali evo sada smo nadomestili to i ovo je samo jedan lep početak. Hvala vam što nam dajete vetar u leđa, nama ženama. I ja verujem, drage moje žene, da je biti žena privilegija koje se mi ne smemo odreći. I hvala gospodinu gradonačelniku što nam je ovako jedan lep govor održao, što nam je dao vetar u leđa i dao jedan nov entuzijazam. I ja sada sam sigurna da ono što radim ima i tekako smisla. Hvala naravno i mom Marku Matiću koji je tu uvek uz mene i koji je prepoznao značaj ove teme za našu naciju i za naše društvo. I ja mislim da ćemo zajedništvom, svi zajedno doći do cilja i ostvariti pun efekat da i sadašnjost i budućnost budu baš onakvi kakav naš narod zaslužuje. Ja verujem da zaslužuje najbolje, a drage moje žene, mislim da je mnogo toga na nama i da mi to možemo. Hvala vam. Hvala vam. Stvarno vam hvala. Predsednik Upravnog odbora fondacije Marko Matić predstavio je politički i društveni značaj posticajnih mera populacione politike, ali i zakonske zaštite koncepta rodne ravnopravnosti. Država i tekako mora da daje posticajne mere, ali uz pomoć lokalne samouprave i lokalnih samouprava zapravo mi moramo da vidimo koje su specifične sredine, koje su specifične okolnosti u lokalnim sredinama da te mere daju optimalne rezultate. Jer evo, mi na primer radom na terenu primetili smo da posticajne mere države u pogledu politike pospešivanja rađanja mnogo više rezultate daju u seoskim sredinama nego u gradskim. Da li su ljudi u seoskim sredinama, da li je to prirodno okruženje za rađanje većeg broja dece ili su ljudi u gradu više inertni, možda su više obuzeti konformizmom pa ne žele da se žrtvuju za podizanje potomstva. Dakle, ono što smo mi na terenu primetili jeste da u seoskim sredinama daje. Međutim, ne daje isto u svim sredinama ako gledamo različite krajeve Srbije. Dakle, postoje različiti izazovi, ali kada se ljudi odlučuju za potomstvo, dakle svako hoće, ima želju da ostavi potomstvo, s druge strane ima strah da li će obezbediti egzistenciju tom potomstvu. Upravo mere države, mere lokalnih samouprava jesu tu da pomire, dakle, ovu potrebu i taj strah i da vidimo šta možemo da uradimo da podsticajnim merama što više naših mladih bračnih parova se odluči da ne samo za jedno dete, već drugo, a zašto da ne i treće. Da je ovo značajna i interesantna tema, dokazao je veliki broj prisutnih na tribini, kao i pitanja i komentari koji su se mogli čuti. Podsjetimo, fondacija Dajana Paunović aktivno se bavi humanitarnim radom i ekonomskim osnaživanjem ugroženih grupa žena, kao i koncipiranjem i aktivnim promovisanjem mera populacione politike.